Svi ovi paketići su za decu koju su roditelji žarko želeli i od toga nisu odustajali. Kada je pre 8 godina počinjala sa praksom lečenja bračnog steriliteta i tehnikama asistirane humane reprodukcije, doktorka Zorica Crnogorac-Ilić takođe je želela samo jedno, da se u što više porodica širom sveta začuje i plač i smeh dece. Onda se i posvetila tome. Razmišljala sam šta je to, kako ja mogu da pomognem u stvaranju novog života. To mi je bilo jako važno. Rame uz rame sa svojim kolegama usavršavala se, putovala, razmenjivala iskustva i sve više uspevala u svojoj misiji. Više od 2000 urađenih postupaka vantelesne oplodnje i preko 1000 beba koje su bračni parovi žarko želeli. Jako mi je drago da smo baš u Genezisu prvi put kod Deda Mraza, evo zahvaljujući ima, prošle godine mi je Deda Mraz i doneo Nikolu. Izuzetno lepo zato što to zaista negde jeste naša druga porodica, s obzirom na to kako su sa nama prolazili kroz taj čitav proces. Mi smo Danicu pre 4 godine dobili, njega pre 1,5 godinu, tako da 6 godina smo se lečili pre toga dok nismo došli ovde i probali u ovoj klinici i uspeli oba puta iz prvog puta. Neki postupci su međutim bili i više nego uspešni. Roditelji su želeli jedno dete, a sada na novogodišnje paketiće dolaze sa 2 ili 3. I kako je vama danas sa 2 bebe, je li opušteno ili napušteno? Da ne prokomentarišemo. Dobro, još uvijek nisu prohodali, pa pretpostavljam da ste još uvijek onako delimično mirni, da će biti zapravo... Dinamično je, ali da je jedna bilo bi dosadno. Novogodišnji praznici se vrte oko novih planova i želja. Lekari ove bolnice poručuju da se kod njih i pre ponoći 31. decembra želje ostvaruju u 60% slučajeva. Ako postoji materijal s kojim možete da radite, ja svima poručujem da nikada ne odustaju. I na mom ličnom primjeru, ja sam primer svima da u svojoj 42. godini sam se porodila i nikad nisam odustala. Oni su sve uporniji, a vaše je samo da u novoj godini poželite da postane